Nemačka je zbog indicije o novim terorističkim napadima u Turskoj zatvorila ambasadu u Ankari, konzulat u Istanbulu i nekoliko svojih škola u tom gradu. Zvanični Berlin objavio je da ima informacije da će njihova predstavništva biti na meti terorista i upozorio svoje državljane na moguću opasnost. Da li sad i Srbija, pitamo se mi, treba da sledi primjer Nemačke? Kakve smo poruke izvukli iz gorkog iskustva u Tripoliju? Šta preduzima naše ministarstvo spoljnih poslova? Tema o kojoj ćemo sada razgovarati sa Draganom Momčilovićem. On je pomoćnik ministra spoljnih poslova za konzularne poslove i sa profesorom doktorom Draganom Simeunovićem. On je redovni profesor Univerziteta u Beogradu. A posredstvom Skype-a idemo uživo u Ankaru. Tamo je naš ambasador Danilo Vučetić. Želim vas svima dobro jutro i dobrodošlicu. Ambasador, krenut ćemo od vas. Recite nam kakva je sada situacija u Ankari posle poslednjeg terorističkog napada. Da li vlada atmosfera straha? Ima li sada manje ljudi na centralnim gradskim ulicama ili ne? Dobar dan i pozdrav vama i svim gledaocima televizije Pink. Sasvim sigurno da situacija nije lagodna. Ja sam juče prolazio centrom Ankare, upravo tim delom gde je došlo dva teroristička napada. Ono što se da primetiti jeste da ima manje ljudi, da se ljudi užurbano kreću, da nema velikog zaustavljanja, jako mnogo sveta. Druga observacija je da ima puno policijskih automobila, puno uniformisanih policajaca na ulicama, sasvim sigurno i puno snaga bezbednosti u civilu. Tako da, to je jedno veoma nelagodno osjećanje. Jeste osjećanje straha, posebno zbog tipa terorističkih akcija do kojih je došlo. To su samoubilačke akcije koje izvode teroristi iz automobila koji su napunjeni eksplozivom i veoma se teško branite od takve vrste terorizma. Znači, treba da imate samo napad odvija. Jasno, da. Recite nam, koje su vaše informacije, koje su vaše pretpostavke? Zašto su Nemci zatvorili ambasadu? Da li su povukli i svoje predstavnike ili su samo, kako se to kaže, zatvorili šaltere za stranke? Pretpostavljam da ste razgovarali sa kolegama iz drugih ambasada, sa kolegama ambasadorima drugih zemalja. Šta oni kažu? Jer se plaši, jer kažu treba i mi isto da uradimo kao Nemci ili ne? Vidite da moram da budu Nemačka zatvorila ambasadu. Ja bih želeo da preciziram. Radi se samo o zatvaranju ambasade za rad sa strankama. Znate, ne bi trebalo da se izvuče zaključak da se Nemci povlače iz Turske. I njihova ambasada ovde i generalni konzulat u Istanbulu, njihova škola, oni su samo privremeno ili će to možda biti nekoliko dana. To je sada među druga stvar. Ja pretpostavljam da su Nemci imali svoje razloge zašto su pribjegli jednoj takvoj meri. Ali izvlačiti zaključak da oni napuštaju Tursku, znate kada se kaže zatvaranje predstavništva u smislu napuštanja teritorije, o tome ne može biti govora. Ja mislim da situacija u Turskoj, u regionu, sa konsekvencama koje se osjećaju šire u Evropi, na našem prostoru su takve, da prosto nameće potrebu diplomatskog prisustva u Turskoj i u Ankari. Tako da to treba da bude potpuno jasno. Želeo bih da dodam još samo nešto. I američka ambasada i britanska ambasada, uglavnom kao i naša ambasada, upozoravaju svoje građane da to su mere preventivne, ali mislim da smo daleko od bilo kakve odluke oko potpunog zatvaranja diplomatskih predstavništva. Naprotiv, mislim da postoje svi razlozi koji prosto nameću potrebu da diplomatska predstavništva budu prisutna u Turskoj. Jasno. I recite nam samo za kraj vašeg uključenja u naš program. Koja je poruka svim našim ljudima koji sada žive i rade u Turskoj i svim našim ljudima koji žele da dođu na odmor, na vikend u Ankaru, recimo? Pa vidite, mi smo u kontaktu sa naših iseljenika, naših građana,
turisti koji posećuju Tursku, oni posećuju uglavnom Istanbul. Istanbul je glavna ovako turistička destinacija. U Ankari nema mnogo, ima stotina naših ljudi. Mi smo istakli na sajtu da je potrebno da građani vode računa, da izbjegavaju. Znate, koji se ovdje masovno posećuju, Ankara ne nudi kao Istanbul neke druge velike atrakcije, neke zone, trgovačke zone, kao što je jedna ulica Tunali koja se nalazi ovdje u blizini ambasade i koja je nekoliko dana bila zatvorena i možda je još uvijek zatvorena zato što su u Istanbulu također, ono što ja znam iz razgovora sa našim generalnim konzulom Zoranom Markovićem, su veoma pojačane bezbednosne mere. On mi je govorio o režimu koji je sada postoji na aerodromu Atatürk, koji je veoma... I putem obraćanja Valija, ministra unutrašnjih poslova, nastoji se da se odagna taj strah koji je prisutan, život teče dalje, ali u svakom slučaju mislimo da treba izbjegati turisti tradicionalno posećuju. To treba biti oprezan. Sada prestoji jedan veliki kurski praznik. Postoji bojazan da terorizam ovdje nije minuo, naprotiv, da će biti novi teroristički napada i oni se dosta vezuju za ovaj kurski praznik koji će biti 21. marta. Da. Hvala puno ambasadore na vašem vremenu i hvala na svim ovim savjetima koje ćemo čuti još jednom od naših gosti ovdje. Vama hvala puno što ste uključili u naš program. Recite nam, gospodine Momčiloviću, da li će Srbija zatvoriti svoja diplomatska predstavništva, recimo u Turskoj ili bilo gde drugde? Čuli smo ambasadora šta on kaže. A to vas pitam sve zbog politike nastavne strane. Malo pa smo to komentarisali sa našim gostom. Novi dokazi, Srbe u Libiji ubile bombe SAD. Američki istraživački novinari tvrde da nema dileme da iza pogibije Slađane i Ovice stoji Pentagon. Kakve smo pouke izvukli iz ove tragedije? Pa prvo, samo moram da odgovorim na Tursku, na ovo što je ambasador komentarisao. Znači da se radi, dobro jutro pre svega, da se radi o privremenom zatvaranju konzularnih odelenja Nemačke ambasade. Znači, o privremenom zatvaranju i apsolutno stoji stav ambasadora da u ovom trenutku ne treba zatvarati ambasade kao izvor informacija, već naprotiv treba jačati taj bezbednosni deo. Znači, molim vas, privremeno zatvaranje ambasada. Da li to znači samo šaltere? Nema kontakta? Samo šaltere i eventualno gde bi Nemci mogli da budu ugroženi, to su škole, to su neke druge njihove nemačke institucije koje postoje u Istanbulu i koje postoje u Ankari. Hoćemo mi naše šaltere da zatvaramo? Pa ne, mi nemamo te pretnje. Mi pratimo situaciju, ali nemamo direktne pretnje. Znate, postoji ono što bi ja preporučio našim građanima, to je website Ministarstva spoljnih poslova koji se redovno ažurira i na kome postoje informacije i o Libiji i postoje informacije o Turskoj. Ja bih zamolio naše građane da pročitaju. Taj website se pravi na osnovu tri izvora informacije. Jedan izvor informacije su informacije koje dobijemo od naših predstavništava u Libiji, u Tunisu, u Turskoj, gde mi upozoravamo direktno kako se naši građani i treba ponašati. Ponovite to još jednom, molim vas, mislim da je to veoma važno. Znači, postoji website ministarstva na kome, kada odete u konzularni deo, postoje putovanje u inostranstvu. Tu treba da ukucate zemlju koju želite da odete i tu tačno možete dobijete precizne informacije o stanju, bezbednostnom stanju u toj zemlji i odgovarajuće preporuke kako treba da se ponašate u određenim zemljama. Tu postoje i indicije, znači i preporuke da u 9 zemalja naši turisti ne treba da putuju. I to su zemlje Bliskog istoka, one su jasno nabrojene. Navedene su sve. One su sve navedene, počevši od Libije, počevši od Sirije i tako dalje i tako dalje. Prema tome upućujem da se taj website pregleda. Profesore, kako vi ocenjujete bezbednostnu situaciju u Turskoj? Imali smo brojne sagovornike ovih dana na istu temu, a to je bezbednost u regionu i šire u Evropi. Svi se plaše nekog novog arapskog proleća, ili nazovemo ga kako god. Ali ima razloga za takvu bojazan? Nema baš razloga da se priča o arapskom proleću, ali kad je reč o Turskoj, Turska je odista u teškoj situaciji kad je reč o bezbednosti. Veliki su izazovi pred premijerom Erdoganom iz prostog razloga što je tradicionalni problem Turske kad je reč o terorizmu koji je oličen u postojanju PKK, terorističke organizacije turskih Kurda,
još udvostručen stvaranjem nove terorističke organizacije sa kojom, doduše, Turska ima malo složeniju relaciju, to je islamska država. I sada imamo dve vrste opasnosti i dve vrste udara po ne samo Turcima, nego i onima koji se nalaze u Turskoj, kao što su nemački turisti koji su poginuli. I Nemačka je ozbiljna zemlja i ona nije bez razloga privremeno zatvorila svoja predstavništva i ambasadu i konzulat i škole. Naravno, to je privremeno, ali to znači da ta opasnost odista postoji. I naši građani bi morali o tome da vode računa. Naravno, ko mora... Pa, prosto da ne idu naprosto, u te delove naprosto sveta. Jeste Turska lepa zemlja, jeste da je jeftina, da ima odlične hotele. I ono što naročito, što mu uvek čudilo, da ljudi, švedski sto kao motiv, kao da smo mi neka zemlja gladnih, pa smo oduševljeni što Tunis i Turska imaju, znate, taj švedski sto, pa možete svi da idu. Da, hoćete. Da, možete da jedete koliko hoćete, kao da smo mi, znate, ono, Afrika. I zbog tog švedskog stola ne vredi poginuti, makoliko bio on dobar. Mislim da napadi, učestalost napada u posljednjih godini i po dana prelazi granicu izdržljivosti, čak i Turske. Pogledajte, pre par dana, već u nedelju, poginulo 37. Pre toga imamo 100 i nešto poginulih i tako dalje. Dakle, godinu i po dana se smenjuju turistički napadi. I to su civili, to nisu nikakvi objekti, to su nikakve civili, ambasade. To su civili, to su turisti, da li su ti, turisti, građani. Civili, obični građani, kao što kažete, dakle, legalna i jedina, veoma važna meta ove, kako se zove, Radničke partije Kurdistana sada u Tursku. Ne, Radnička partija Kurdistana je počela da stvara državu. To se sad vidi. Dakle, posle onog što dobili od Amerikanaca, na prostoru Iraka, to je jedan autonomni prostor. Sada su stvorili upravo juče, takođe u Siriji, svoju autonomiju. Imaju podršku Rusije, jer su u Rusiji otvorili svoje predstavništvo, koje je zapravo diplomatsko, a ne treba zaboraviti da su Kurdi i nekadašnji SSR imali veoma dobre odnose, jer to je bila Radnička partija Kurdistana sa Srpom i Čekićem na zastavi, što je jako pogodovalo tadašnjem SSR-u i njegovoj ideologiji. I naravno da je bila podržana i finansijski od tadašnje komunističke partije SSR-a. Sada se to nastavilo samo na spoljno-političkom planu. Mi ćemo imati tu jednu i dalje vrlo komplikovanu situaciju u regionu, naročito u zoni Sirije, a to će se reflektovati na bezbednostnu situaciju u Turskoj u velikoj meri. Dakle, Turci neće hteti da dozvole Kurdima nikakvu autonomiju. To kod njih ne dolazi obzir ni po ustavu, ni po njihovom shvatanju. S druge strane, Kurdi su sada u naletu. Imaju podršku Amerikanaca za autonomiju Iraku. Imaju podršku Rusa za autonomiju u Siriji. I misle, tražit će novu autonomiju negde. Oni će sada će pritisnuti, pokušavati da pritisnu Tursku. S druge strane, Turska jako dobro stoji upravo zbog problema migracije u Evropskoj uniji. Turska igra odlučujuću ulogu u pregovorima sa Evropskom unijom, kada je reč o celom regionu. Ona zapravo jedina pregovara. Ove sve države više nisu države, ni Sirija i sve to. Sve to nešto napola. Znači. Da, ali da se vratimo na to, na priču sa gospodinom Momčilovićem i na to šta će biti s nama. Dakle, nas interesuje da li se posle nesreće u Tripoliju primenjuju strožija pravila o bezbednosti naših diplomata, da li smo naučili lekciju iz ove tragedije u Tripoliju, s obzirom da smo čuli da i tamo bilo zahteva upravo od poginule Slađane Stanković da se više puta da se vrati u našu zemlju. Da li sada iz Turske neko iz naše ambasade, neki vaš službenik želi da se vrati, piše, a ne uspeva? Samo jedna stvar, dve stvari u stvari. Jedan komentar na profesorovo izlaganje. Molim vas, problem terorizma je globalni problem. Mi danas govorimo o Turskoj, sutra ćemo govoriti o Parizu, preksutra o Tunisu gdje su se desile, ili bilo koji grad u Evropi. Znači, nije u ovom trenutku je Turska u pitanju, ali problem terorizma je globalni problem. Ali šta mi moramo da sačuvamo naše živote? Pa mi dajemo preporuke našim građanima. To je s jedne strane, pokušamo da dajemo zaštitu našim građanima i savjetujem ih konkretno. Ono što smo mi u ministarstvu predložili, to je da naši građani, ako se odluče da idu u Tursku, ako se odluče, onda izbjegavaju noćne izlaske, minimalizuju one stvari koje mogu da dovedu njihovu bezbednost u pitanju. Ali svi znamo da ako odu tamo, sigurno će ići u noćni provod. Pa, slušajte, ne mora da znači. Vi imate određene kompaunde koji su zaštićeni i tako dalje. Tako da ima tačno naznaka kako se treba ponašati ako se ode tamo. To je jedna stvar. Druga stvar, vi govorite o diplomatama. Znate, diplomatski zadatak je s jedne strane prijem i sve ostalo, s druge strane diplomatski posao je težak posao.
ujedno vaši životi su izloženi u pitanju. Prema tome, kada ulazite u diplomatiju kao profesionalni diplomata, vi prihvatate taj rizik. Jednostavno, vi morate da održavate diplomatske odnose, morate da štitite vaše građane, morate da unapređujete političke odnose i zato su nama diplomati neophodni u pojedinim zemljama upravo u tim kriznim situacijama. Odluku o zatvaranju pojedinih diplomatskih predstavništva donosi vlada na predlog Ministarstva spoljnih poslova, tako da se u ovom trenutku razmatraju te odluke, ali finalno mišljenje o zatvaranju diplomatskih predstavništva donosi vlada Republike Srbije. Ja to može da odluči o tome i sada u tehničkom mandatu, tako može? Može u slučaju bezbednosnih... Ako vi procenite... Tako je, u slučaju bezbednosti i pojačanih bezbednostnih rizika, ako to rizici nalažu, ambasade mogu da se zatvore. Ali znate kako gledaju naši građani sada? Upravo oni koji razmišljaju da li da idu u lepu Tursku i da vide taj lepi Istanbul, pa oni kažu, pa ako naši kažu, evo čujemo predstavnika Ministarstva spoljnih poslova, ako ne zatvaramo našu ambasadu, čak ni naše šaltere, pa bezbedno je. I onda pukne bomba i bude 40 mrtvih. To je pogrešno. To je pogrešan pristup. Ambasade se zatvaraju tek u poslednjem trenutku kada ste neposredno ugroženi ili kada politički odnosi to nalažu. Znači, ambasada upravo mora da postoji da bi štitila naše građane i održavala političke. Mi u Libiji dan danas imamo 300 naših građana kojima je potrebna naša zaštita. To su medicinske sestre koji su otišle tamo da rade. To su naši inženjeri koji radi. Ambasador Potežec, vidimo da je bio ovde na... I još uvijek tamo odluku o njegovom povratku donosi ministar i donosi vlada Srbije. To je određena procedura. Ima neki pomaka u tome da će biti zatvorene ili ambasade? U principu postoji, što je novo u tom slučaju? Postoji predlog, ali ponavljam, kod zatvaranja pojedinih ambasada vi morate da imate u vidu sve elemente za zatvaranje. Znači, ko će se starati o našim građanima? Ako se zaoštri situacija... Ali samo precizirajte, postoji predlog za... Predlog da se razmotri mogućnost zatvaranja pojedinih ambasada u inostranstvu. Jeste misli na ovu našu u Tripoli? Tu je predlog i za Tripoli, tu je predlog i za ostale, zbog bezbednostnih razloga. Međutim, ambasada... To je vaš predlog, ministarstvo. Vlada Republike Srbije uzima u obzir mišljenje Ministarstva spoljnih poslova, mišljenje posebnih agencije i na osnovu toga donose odluku. Jeste poslali to vlade na definitivnu odluku? Još nije poslato, ali na tom predlogu se radi. Hvala vam što ste nam i toliko rekli o tome. Profesore, treba nam zaključak. Šta da radimo sada? Saradnje bezbednostnih službi takva kakva jeste. Čuli smo stav države, vidimo šta se dešava na terenu, to nam je rekao ambasador. Zaključite, evo vi. Pa što se toga tiče, ja mislim da naša država neće zatvarati ambasade, naročito ne u Turskoj i tako dalje. Postoji neki interesi, naročito ekonomski, koji motivišu zemlje da drže ambasade i predstavništva što duže mogu, bez obzira na okolnosti. Međutim, što tiče građana, turista, treba biti tu ipak dati im preporuku da ne idu one zemlje, da mislim kao što su Tunis i Turska, koje su vrlo popularne turističke destinacije za sada, to ne znači za uvek. Kao što reče ambasador Momčilović, to je globalni problem i u ovom trenutku u Turskoj to vri. Dogod se ta situacija ne smiri, ne treba ići. A 50 vrsta kolača, švedski sto? Sve je tu redu, ali kad se to sve završi, kad se završi ova situacija, kad se raščisti, za to će ipak trebati neko vreme, onda treba ponovo otkrivati destinaciju zvanu Turska ili Tunis. Za sada, otići tamo, to je jako veliki rizik, pogotovo voditi članove porodice, decu, jer tačno je ono što kaže ambasador, postoje te klasične preporuke u smislu da se ne ide noću u barove. Ali svi ovi su poginuli, za godinu i po dana su poginuli danju, i poginuli su na ulici, i poginuli su na turističkim mestima, na trgu taksim, koji svaki turista u Istanbulu hoće da vidi. I to su sve stvari koje teroristi znaju, i oni upravo i hoće da oslabe poziciju turske privrede i turske kao države, njen ugled time što stavljaju bombe na javnim mestima, gde će stradati turisti, pa tako je poginulo 10 nemačkih turista koji su išli u obilazak Turske, kao i naši. Prema tome, turista ne može da sedi u sobi, turista mora da izađe. Nije zato otišao tamo. Oni one će u Istanbul da sedi u sobi, mora da šeta, a sva ta mesta su zapravo mete terorista. Ja mislim da u ovom trenutku treba biti oprezan i da ne treba pogotovo porodično. Poslovno, ko ide, ko ima razloga, ko pravi neki biznis, on mora i da rizikuje. Ali voditi dete sada u Tunis ili Tursku, celu porodicu, ja mislim da je to nepotreban, suludu rizik i naš mentalitet, nažalost, jeste takav što vi kažete da zbog švedskog stola smo spremni da izgubimo glavu, ali ako je reč do saveta, eto, to bi bio taj savet, da se privremeno ne ide. Hvala vam puno što ste bili gosti u programa i hvala vam na svim komentarima. U narednim mesecima naplatna rampa Bubanj Potok će se premestiti sa mesta na kome se sada nalazi, to zbog izgradnje prvog IKEA objekta.